Poštovanje, dobra noć ili dobar dan kako kome i dobrodošli na moj kanal Dnevnik jednog astrologa. Na početku ću da se od srca zahvalim na svim lajkovima i divnim komentarima i naravno praćenju, a oni koji su prvi put ovde, dobrodošli i nadam se da ćemo se u buduće još lepo družiti. I još jednom, hvala vam svima što ste tu. A sada da vidimo šta su nam to sve ove naše lepe svetlucave zvezdice sa neba spremile od potencijalnih dešavanja za današnji dan. Dnevni podsjetnik za dobre vibracije, sreda 21. avgust. Današnji Merkurov dan nam donosi novu dinamiku. Mesečak će biti u ribama i družit će se sa skoro svim planetama na nebu. Prvo će imati konjunkciju sa retrogradnim Saturnom, posle toga kvadrat sa Jupiterom iz Blizanaca, pa onda opoziciju sa Venerom iz Device, pa kvadrat sa Marsom iz Blizanaca, pa onda sekstil sa Uranom iz Bika i pred sam kraj dana će imati konjunkciju sa retrogradnim Neptunom. Mesečeva konjunkcija sa retrogradnim Saturnom iz Riba u toku noći, posebno za nas noćobdije, može da donese na par sati želju da se malo vratimo u prošlost i razmišljamo o dobrim starim vremenima, kada su mnoge stvari, pa tako i situacije i osobe, bile jednostavnije. A za one koji spavaju, ova energija može da donese dosta teške, ali vrlo verovatno prekognitivne snove, jer je Saturn ipak gospodar vremena i karme. Ova konjunkcija u toku noći donosi nostalgiju, pomalo setno raspoloženje, a nekima može da donese i tugu, posebno ako ova konjunkcija ima neki napeti aspekt sa njihovim ličnim planetama. Spoj meseca i retrogradnog Saturna iz Riba nas podsjeća da treba da malo stanemo, odmorimo, da se povučemo na trenutak, možda i malo da ćutimo, usporimo tok misli, možda i pustimo po koju suzu, sve u cilju da se duša odmori od stresa koji se nagomilao u nama. Da se dešava u toku dana, moj savjet bi vam bio, na primjer, da posjetite neko sveto mesto, crkvu ili manastir, posebno ako se on nalazi pored neke vodene površine, i dozvolite tim pozitivnim podzemnim vodama da speru sa vas svu negativnu energiju koja se lepila ovih minimum nedelju dana unazad za vas. Kvadrat meseca iz Riba i Jupitera iz Blizanaca, koji se isto tako dešava tokom noći, opet za nas noćobdije, može da donese period od par sati kada ćemo aktivno da pokušavamo da pronađemo uzrok, pa tako i rešenje. Zašto smo izgubili nadu? Zašto je naša vera poljuljana? Zašto nam se toliko prepreka pojavljuje na našem životnom putu koje nas usporavaju da doživimo i neki srećan trenutak? Ovo je energija nezadovoljstva, ne tuge i razočarenja, nego baš samo onog hroničnog nezadovoljstva i stava, ali samo još ovo kada bih mogao da ostvarim, bio bih srećan. Pa se onda i dođe do tog cilja, ali se ispostavi da to nešto nije i neće biti razlog sreće koja može dugo da potraje. Za neke, ovo će biti par sati preispitivanja možda u jednom vrlo materijalnom obliku. Razmišljaće, to jest brinuće se zbog svoje finansijske ili poslovne situacije, pa zato i neće moći da spava. Ili će razmišljati o nekom kreditu ili pozajmici, dugu, nepotrebnom trošku i potencijalnim problemima u vidu, na primjer, kampovanja na šalterima uz faliti još jedan papir komentar, jer ne treba da zaboravimo i dalje na snazi retrogradni spaljeni Merkur. Ili pak nešto ozbiljnije u vidu neke opomene ili čak sudskog procesa. Za neke ovo može da bude preispitivanje vezano za neki put ili za neku osobu koja je na neki način povezana sa inostranstvom, koje im donosi više nezadovoljstva nego sreće. Mesečeva opozicija sa Venerom iz Device
pak se dešava ujutru i malo tokom prepodneva. I on može malo da nam oboji dan određenim nepredviđenim situacijama koje će direktno da udare na našu zonu komfora, na našu privatnost ili konkretno emocije. Ovo je energija koja nas uvlači u situacije u kojima dobijemo ogromnu potrebu da nas neko zaštiti, to jest spase, ali zbog osjećanja koje su uznemirena, naše raspoloženje i ponašanje oscilira, te tako nismo u mogućnosti da se nađemo sa drugima na istim talasnim dužinama. I samim tim, ta emotivna podrška izostaje. Pa umesto sigurne luke, nalećemo na praznu obalu. Umesto drage savete, nalećemo na kritike, i to ne baš dobronamerne. Ili pak umesto vetra u leđa, nailazimo na zid ćutanja. Za neke ova opozicija može da uveća osjećaj straha od samoće, jer neće moći ne samo sa drugima da uspostave harmoničan odnos, već ni sami sa sobom neće moći da izađu na kraj. A to je najveći neprijatelj, to je problem, kada ne možemo sami sebi da budemo dovoljni. Ova energija tako može da donese neke ne baš prijatne situacije, kako u domu, tako i na radnom mestu, to jest bilo gde da se nađete. Ovih par sati tako u toku jutra, to jest pre podneva, treba izbjegavati razgovore i davanje obećanja, jer ništa od toga neće izaći na dobro. Jer opet, podsjećam, i dalje na snazi i sam retrogradni spaljeni Merkur. Sam kvadrat Meseca i Marsa iz Blizanaca, oko podne, i te kako može da nas izbaci iz takta. Ovo je vrlo nestabilna energija koja može da pukne u deliću sekunde, posebno zbog preosetljivosti samog Meseca i naglosti, naročito one verbalne, ovog Marsa. Te tako ovaj kvadrat može da nas uvuče u situacije u kojima moramo da se pravdamo ili da se branimo, pa možda čak i malo povisimo ton i posvađamo se sa nekim. Zbog same kombinacije Meseca iz Riba i Marsa iz Blizanaca, ovo mogu da budu razgovori ispunjeni i pasivnom agresijom, jer jednostavno je ovo energija iritacije. Za neke ovo može i konkretnom slučaju da bude neka alergijska reakcija, da li na hranu, na piće, odeću ili pak sunce ili čak običan stres, koji će doneti crvenilo ili osip po koži, pa tako i onaj strašni svrab koji nikako da prestane. I naravno, nikako ne treba da se bude sam svoj lekar, jer to može da donese još veće komplikacije. Da se ne ponavljam, ali ne zaboravite spaljeni retro Merkur. Ovaj kvadrat Meseca i Marsa može da donese i probleme u domu, ne samo između nervoznih ukućana, već i probleme sa kućnim aparatima ili tehnikom. Pa i ovde treba izbjegavati ideju o sam svoj majstor, već treba da odmah potpratiti pravom majstoru. Naravno, slična situacija može biti i na radnom mestu, gde će se nešto na jednom desiti i doneti razlog za paniku i nerviranje. I treba biti vrlo oprezan, jer bi mogao da donese i konflikt sa nadređenima, jer će i oni malo biti na tri ćoške sa raspoloženjem. A i dodatno, sam ovaj kvadrat od podne pa sve do uveče će biti na snazi, jer Mesec umeđu vremenu neće imati ni jedan drugi aspekt. Na sreću, pa će pred kraj dana Mesec da ima sekstil sa Uranom iz Bika, koji može da nam pomogne da obnovimo odnos sa nama bliskim osobama, koje će ovog puta biti i dobra saveta i sigurna luka. Ovo je energija koja može da bude dobra, na primjer, za punjenje baterija uz čašicu dobrog razgovora sa osobom ili pak osobama od poverenja. Takođe, ova energija može da bude i odličan poštar koji će nam doneti neke vesti i informacije koje će i tekako da nam razjasne neke situacije i postupke, to jest odluke nekih osoba. Naravno, ovo je energija društvenih mreža, grupa, udruženja. Pa eto, neki od nas mogu odlučiti da će odmoriti mozak tako što će zujati po internetu i iščitavati razne objave svojih prijatelja, na primjer na
Facebooku ili pak gledati zanimljive storije po Instagramu ili pak tražeći i pronalazeći neke njima bitne informacije na Twitteru. Tik pred sam kraj dana, ovaj mesečak će već vrlo umoran da dođe i do retrogradnog Neptuna i ta konjunkcija može da nas opusti i da nam pomogne da se rasteretimo svog stresa koji smo kao Sunđer Bob prikupili i upili u sebe tokom dana. E sad, naravno, sve zavisno kako ko doživljava trenutak opuštanja. Ovo može da bude, na primjer, za neke lagana čaša vina pre spavanje. Za neke može da bude zanimljiv film. Za neke čitanje laganog štiva. Za neke opuštajuća mirisna kupka ili masaža pre spavanje. Za neke idealan trenutak za molitvu ili meditaciju. I to sve u cilju da se um, pa tako i duša i telo opuste i omoguće nam da lakše i brže utonemo u okrepljujući san. Da vidimo sada ukratko šta nekim od nas može ovaj dan da donese. Ovan. Fokus na određivanju karmičkih grešaka koje štetno utiču na vaš porodičan i ljubavni život. Za neke rešavanje pitanja nekog tajnog ljubavnog odnosa. A za neke mogućnost da sretnu svoju srodnu dušu iz prošlog života. Bik. Fokus na traženju načina da se ostvare neki privatni ili poslovni planovi i projekti. Nova poznanstva, bilo prijateljska, bilo poslovna. A mogućnost i da stignu neki zasluženi darovi sa neba. Blizanci. Fokus je na poslu i karijeri, usklađivanju javnog sa privatnim životom, potencijalne promene na radnom mestu, nove poslovne ponude i stabilizacija finansija. Za rakove, fokus na promene nekih životnih vrednosti, kako bi se brže i lakše pronašla sreća u životu, potencijalno lepe vesti iz daleka, kontakti sa strancima ili pak planiranje puta u inostranstvu. Lav ima fokus na rešavanju pitanja vezanih za neke dugove, birokratiju ili nepokretnu imovinu, a moguće da će dobiti priliku da transformiše loše životno iskustvo u jednu veliku životnu mudrost. Device, fokus na emotivnim poslovnim odnosima, velika želja za ljubavlju, vezom ili brakom, ili proširenjem porodice, i aktivnim razmišljanjem o potencijalnoj promeni mesta boravka. Za vage, fokus će biti na oslobađanju od loših navika i nepotrebne rutine, potencijalno ozdravljenje ili oporavak i bolje zdravlje, i pozitivne promene vezane za posao i pružanje usluga ako se bave privatnim delatnostima. Škorpija. Fokus je na kreativnom delu života. Naglašena potreba za ljubavlju, pa tako i želja da se bude primećen, cenjen, poštovan, voljen, priznat i željen. Strelčevi imaju fokus na domu, na porodici. Razmišljanje o proširenju porodice ili renoviranju doma. A neki možda razmišljaju o kupoprodaji neke nekretnine, pa tako i preseljenju. Za jarca, fokus na promeni toka misli. Emotivnija komunikacija sa drugima. Možda čak i telepatska povezanost sa nekim osobama. A misli su okrenute ljubavi, domu i porodici. Vodolija. Fokus je na stabilizaciji finansija. Neka ponuda za posao ili novi poslovni ugovor. Razmišljanje o nekoj kupovini ili nekom ulaganju ili ti trošku. A za ribe, fokus na sopstvenom telu, na temperamentu, radu na sebi, da više vole sebe, želja da se malo promeni ili ponašanje ili konkretno sam fizički izgled. Mudra izreka za današnji dan. Lako je biti prijatan kada život teče kao pesma, ali čovek od vrednosti je onaj koji će se osmehnuti i kada nešto krene potpuno naopako. Do sutra i ponovnog slušanja, puno sreće i puno dobrih vibracija, želim vam vaš astrolog Nevenka Blažik.